Poštovani profesore Đukiću, poštovani akademiče profesore Đukiću, poštovani potpredsjedniče Skupštine grada Pirota, prijatelji, dragi, jer 99% kolega ovde su moji prijatelji već dugi niz godina i pokojni profesor dr. Vasić je bio moj vršnjak i generacijski drug i zajedno smo bili na specijalizaciji. Sjajno je što ga je profesor Hadžiđokić pomenuo, jer da nije bilo njega, ne bi bilo ni ove škole. Ovde imam nekoliko nas koji smo bili u prvom naučnom odboru te škole, koja je bila davno i koja se stvarno pokazala onda jednom izuzetnom stvari sa video projekcijama i živom hirurgijom koja je jedina na našim prostorima prisutna ovde u Pirotu. Želim samo da vas pozdravim, da kažem da smo se jako trudili da kroz ova dva dana u ovim živim hiruškim sesijama, posvećenim ovim temama koje su na billboardu pozadnji, koje su vrlo aktuelne i većinu, naročito mladih urologa koji završavaju specijalizacije, interesuje jer je to nešto novo što je prisutno kod nas, a broj pacijenata je sve veći i veći, da smo se trudili da napravimo jedan kvalitetan sastanak, da ova dva dana proteknu onako kako treba i da ove bodove koje smo dobili akreditacijom, koji nisu mali, da stvarno zaslužimo ovde. Sa druge strane, želeo bih da vas podsjetim samo na ova buduća dešavanja do kraja godine koje je profesor Hadžiđokić pomenuo i da kažem da dok budemo ovako funkcionisali, ova škola će nastaviti sa radom, druge škole ćemo uvesti, potrebna je svesrdna podrška svih vas i sutra ću vas zamoliti u 9:30 pre početka zvaničnog rada da napravimo i sastanak skupštinu našeg udruženja, da bi podelili naše zvanične članske karte koje su pripremljene i da možemo da planiramo i dalje aktivnosti. U ime svih nas koji smo se malo više potrudili, prevashodno dr. Petrović i još nas nekoliko, da ovaj sastanak izgleda ovako i da nas ima 139 akreditovanih ovde, ja vam želim uspešan rad i još jedan put velika zahvalnost za vaš dolazak u Pirot. Hvala vam.